Zdravo, dragi gledalci. Ovaj video sam posvetila jednoj devojčici i njen kanal se zove Najbolji video. U ovom videu ću nešto samo da najavim. Sa Applejack i Rarity. Danas ću još nešto u ovom videu da vam kažem koje youtubere ja volim i koji su mi najdraži, a u nekom videu sam rekla koji su pobednici. Sada ću da vam kažem koje najviše volim. Neke nisam rekla tada. Evo sad ću da vam kažem, volim najviše od svih, baš od svih MLP Ivu, Princezu Lunu, MLP Rainbow Rarity, onda samo onu MLP Rarity, Najbolji video, Kristi Deš, Lenu Perišić, volim, ko još ima? Pa, volim otprilike sve njih i ovaj video sam samo posvetila najboljem videu i htjela sam da joj se zahvalim na onom današnjem isto videu. Ona je jako dobra devojčica i jako dobra snimateljica. Ja nju mnogo volim kao i sve ostale snimatelje. I to sam htjela da ti kažem. Ako gledaš ovaj video upravo sad, samo mi reci, to jest napiši mi u komentarima za ovaj video nešto i napiši mi još nekih lepih izazova. Naravno, MLP Iva mi nije napisala neke izazove kao i ovi ostali, ali ti si zato dobra i napisala si mi izazove i zato ne mora puno izazova da mi pišeš, da se ne smaraš, samo ti kažem da napišeš malo izazova, jer ja ih mnogo volim da radim. Uradila sam onaj izazov, samo nisam uradila pred kamerom, ono da stavim nekog ponija, valjda u mlijeko, što sam mi već napisala, i te ostale izazove. To sam uradila, mada morala sam nekog da isperem, ali su bili mali, konjići nisu ovi bili veliki. I zato sam htjela da i napravit ću ti intro uskoro, pošto napravila sam za MLP Ivu i Rainbow Dash i verovatno ću uskoro, pošto idem sutra popodne u školu, možda ću stići i sutra da ti, ne znam ako možda da imam još ostatak domaćeg da uradim, pošto sam danas većinu radila, mislim da sam već završila, i onda ću možda i tebi sutra da uradim intro ili danas, odlučit ću i to je to za ovaj video za tebe. I da, Rarity bi nešto da najavi. Da, htjela bih da najavim da li ti si iz Moj mali poni ja, Rarity, pošto Gordana je, kako je ti zoveš Anja, ja sam Twilight, ja sam Twilight u Moj mali poni, a ti si sigurno Rarity zato što prikazuješ, a MLP Iva je Fluttershy. Da ja budem jasna, vidi se po slikama, tako, pošto tebi piše Moj mali poni, to jest My Little Pony, onda sigurno si ti Rarity, pošto tamo pišeš u intro, ima tamo nešto. I kao što je napisala MLP Iva u komentarima da ti je to slično kao reklama za neki kanal, znaš, to ja uvek pravim, ne baš uvek, ali malo je to teško praviti, to treba dosta vremena da se pravi, mada ja sam se baš namučila za neke intro, ali za one obično, za ponije nisam, to samo obično ovako radim. A ono sa slikama, to je već teško malo da napraviš, ali dobro, ipak to je sve za naše drugare i youtuber drugare. I zato nadam se da ti se svidao ovaj video i nadam se da ćeš lajkovati ovaj video i da ćeš komentarisati, jer bi mi to mnogo značilo. Pa vidjet ćemo se u sljedećem videu. Ćao! Ćao!